Zdravo, dragi prijatelji! Danas ću vam pokazati kako ja pripremam zalihe za hitne situacije. Ovdje imam brašno, pirinač i testeninu. Sve ove sastojke konzervirat ću u tegle i trajaće duže od 20 godina. Prvo što ću raditi, sipat ću brašno u tegle. I tako ću napuniti i drugu teglu. Napunila sam 2 tegle sa brašnom i sada ću napuniti 1 teglu sa testeninom. I napunit ću 1 teglu sa pirinčem. I napunit ću 1 teglu sa pirinčem. Ja pripremam samo nekoliko tegli da bih vam pokazala postupak. Ekonomičnije je da pripremate veću količinu odjedanput. Prebrisat ću vrh tegle i napomenuti da tegle u koje stavljate namirnice moraju biti potpuno suve. Vrh tegle mora biti čist da bi poklopac kasnije lepo nalegnuo. Tegle stavljam u tepsiju od rerne. Ovako pripremljene tegle odnosim u hladnu rernu. Tegle stavljam u hladnu rernu. Zajedno sa teglama sterilisat ću i poklopce, s tim što ću njih izvaditi nakon 10 minuta. Uključujem rernu na 100 stepeni. Od momenta kada rerna dostigne temperaturu 100 stepeni, držat ću tegle unutra 90 minuta. Nakon 10 minuta izvadit ću poklopce koji su se sterilisali na 100 stepeni. Budite pažljivi jer sve je vrelo. Nakon 90 minuta vadim samo 1 teglu. Ostale ostaju na istoj temperaturi. Teglu zatvaramo dok je vrela. Kada sam završila sa ovom prvom teglom, idemo po drugu. Vadim drugu teglu, a ostale ostaju unutra. Rerna je sve vreme uključena na 100 stepeni. Ponavljam postupak. I tako ću odraditi sve tegle. Tegle ostavite da se potpuno ohlade i nosite na tamno mesto. Možete ih čuvati u ostavi za hranu ili u podrumu. Nije neophodno hladno mesto. Uvek ćete imati spremne osnovne životne namirnice u hitnim situacijama. I ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!